petovalentne vakcine koje se deci daju kao zaštita od difterije, tetanusa, velikog kašlja, hemofilus, influence tipa B i dečje paralize stigle su u dom zdravlja u Staroj Pazovi, odakle su distribuirane u sve ambulante na teritoriji opštine. Republički fond za zdravstveno osiguranje sklopio je ugovor, proizvođači su poslali 590 doza ove vakcine u naš dom zdravlja, što će biti dovoljno za određeni broj dece. Odmah moram da kažem da je vakcina distribuirana u sve naše ambulante pediatrije, znači stare i nove banovce, novu pazovu i staru pazovu, i potrebno je da roditelji sa svojom decom odu do svog izabranog pediatra i deca će dobiti petovaletnu vakcinu. Naravno, moram da napomenem da ove doze vakcina nisu dovoljne za svu decu, ali isto tako pedijatri će voditi računa o terminu i kalendaru vakcinacija, tako da takođe nije potrebno uopšte praviti nikakve gužve, gledaće se kada je dete dobilo prvu dozu vakcine, kada ga treba revakcinisati i po tome će biti i vakcinisana tačnije revakcinisana deca. Od 29. marta u Staropazovačkom domu zdravlja pacijenti će moći da obavljaju preglede kod specijaliste endokrinologa dr. Kejalice Bjekić, načelnice endokrinološke službe u kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa. Prvi dolazak doktorke Bjekića očekujemo 29. marta o 14 časova u prostorijama specijalističkih službi našeg doma zdravlja. Ono što bih zamolio ne samo naše pacijente, nego i njihove izabrane lekare jeste da ispoštuju osnovnu proceduru koja se odnosi na posetu doktorki Bjekić, a to je da svaki pacijent mora da ima uput svog izabranog lekara. Pored toga potrebno je da pacijent uradi i određene laboratorijske analize koje su vezane na, za stanje glikemije, znači šećera u krvi i jednu specifičnu analizu, pacijenti to znaju i znaju o čemu se radi, u pitanju je tromesečna vrednost šećera u krvi koju mi nazivamo HbA1c. Specijalista endokrinolog doktorka Jelica Bijekić preglede će vršiti jednomesečno tokom ove godine u Domu zdravlja u Staroj Pazovi, što je dovoljno za onu grupu pacijenata zbog kojih će i dolaziti, a to su insulin zavisni pacijenti. Termini pregleda će biti istaknuti na web stranici Doma zdravlja.